Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Jovana, ovo je Petar. Petrović i Njegoš. Taj sam. Ovo pored nas je put, a vi gledate još jednu epizodu iz serijala... Najbolji burek u Leskovac. Zaboravio sam. To kažem najbolji bureci. Ali bolje najbolji bureci. Ne može, najbolji burek u Leskovac. Najbolji bureci. Najbolji burek u Leskovac, napišite u komentar šta je kulturnije. Ipak smo mi kulturni. Gospodjo, utišite se, imate mikrofon. Ja uvek zaboravim da smo kupili mikrofon, ali kupili smo mikrofon. Sve zarad toga da nas vi bolje čujete, danas na udaru naša pekarica, na kojoj Bršić je mala. Devojče koja radi u našu pekaricu, nešto ne je bilo raspoloženo, izgleda se još ne je rasanilo. A možda i ne sam simpatična, ali to isključivo njen problem, ja sam klijent, mušterija. A mušterija je uvijek u pravu, ajmo da jedemo. I zaključila sam da je bolje ovako kad stavimo na haubu. Onda ima smisla nekako logično ova koja se jede burek. Iz ovaj ugao. Ovdje nam je ravnija hauba. Isti su. Ali mi je devojče turilo salfete. Ja bi zaboravila vjerojatno. Čekaj bih jogurt da promućkam. Čoveče, stavi ga. Otvaraj, na tamo otvaraj. A zašto na tamo? Pa da mu uprskaš. Znate li koja je nezgodno kod ovaj serijal? Nezgodno što se mora da idemo porano da idemo burek. On se već oladi, na koji nije bio vruć kad bi ga ovoj devojče dade? Ja vam da kažem samo, ja bi rabirao i bureci ponovo i on im veće činim se. Ovo vam kažem žilama. U startu. Ova gornja korica je žilava. I dip prazan. Samo korki kod mene. Ja sam našao malo sir. Ja inače volim kad je burek malo prazniji, ne volim kad je onako prepun. Ali ova je debela prazna. Ja ne volim i davim se bre. Šta je ovo? Obolio burek. Slovo mogu da kažem, jedan od najgorih bureci koji sam jela u poslednje vreme. Uključujući Gradelicu, Leskovac i Niš. Meni se korice sviđa. Meni se ništa da je sviđa. Meni se uopšte ne sviđa. Neću ne ga jedem do kraja. Bukvalo jedem suvo, brate. Da ustajem, malo i da pojedem da ustajem. Jesu suve gore. Ajde. Inače, 140 dinara košta, jeftinije je. Jeftinije je, ali je i prazan za sve pare. A jogurt je 35, to je jeftinije, ali bukvalno bacanje pare. Jedino što je veliki. Ali s obzirom su prazne kore, nije ni čudo što je veliki. Ovaj sir unutra najmrvljeniji, najjeftiniji, vjerovatno. Mramicu ja sam stavio. On jeste veliki oko, ali nije težak. U najprošli što smo jeli je duplo teži od ovaj. Iako je manji, fizički manji, ali dosta teži. Ja ću pojavim samo iznutra i kubotalim, neću uopšte mi se... Bukvalno... I ja neću. Ma daj. Da čuva tu ocenu, dalje. Moja ocena... Četiri zara s pet. Od mene dvojka. Mislim da sam tam nulu, ali nije ne jestim, tako da dvojka, bukvalno. Ali definitivno jedan od najgorih, ako ne najgorih burek koji sam jel u svom životu. I najprazniji, definitivno. Jogurt ću si popijem, jogurt je okej, skroz.
Imamo ovamo još na pekara, vidim. Možeš i da i cepimo još jedan. Može. Pišite mi u komentari gde ste vi jeli najgori burek, živo me zanima. Ja mogu da kažem, do sad naša pekarica definitivno vodi. I kako vam se sviđa ovaj naš serijal, i to je obavezno da mi napišete, i gdje da idemo, i gdje ste vi jeli najbolji, i gdje još ima burek u Leskovac, kažite nešto. Kažem, jednu pozitivnu stvar da kažem za ovaj burek, sukore, lepe sukore. Kad bi malo nešto između njih i da je malo po zapečen, bio bi ekstra burek. Al, ne bi s obzirom, ne. Ne, bio bi da je lepo zapečen i da ima u njega sir, bio bi dobar. Samo? Samo. A korice su dobre, to mogu da kažem. Pozitivno nešto. Do sledeće epizode koju ćemo odmah snimimo jer vidimo pekaru tamo negde. Uživajte i čekajte sledeći termin za emitovanje. Next epizod. Najbolji burek u Leskovac. Predivan saobraćaj pored nas. Uživamo vlasno. I ostala sam gladna. Pa dobro, sad ćemo da jedemo. Dojenja prijatno, ja ću se popijem jogurt, kiješ ti da kupiš. Ćao, mačke. Ćao.